I pozdrav ljude, dobrodošli u moj novi video. No, znači, kako zovem. Ja u ovom današnjem videu mi ćemo probati da doćemo do World Class 3. Pošto, sećate se kad sam išpo ono pre videa, kad sam ispačivo FIFA Mobile, tako po 2 dana stalno su izlazila 2 videa. Jedan video u jednom danu. Sad u PUBG-u. A više to ne radim, samo ako jednom snimim ovaj video, na primjer, kao i sad ovaj što snimam. I onda, kako se ve, zaboravio sam šta sam teo da kažem. Malo sam napravio moj tim da bude bolji. Ono bolji, kada mislim bolji, mislim baš ono dobar. Ono, imam sada Mbappea, imam novog nekog lika sam dobio tamo iz nekih pekova. Messija sam kupio, to mislim da već svi znate koji mi pratite redovno videe. Da, više od 10% vas gleda moje videa, a nisu subscribe-ovani, tako da sve čekate, subscribe-ujte se. Znači, nemojte sada umite kao da ste subscribe-ovani, ali znam da niste, pošto YouTube skoro pa nikad ne laže. YouTube je postao. Mislim i vi ste postali. Vi ste postani od mene, YouTube-a, sve. Nemojte sada misliti ono, a vidi, on govori da je YouTube postao, tako neke aplikacije da su postane, a da mi nismo. Nemojte tako sada pomisliti. Mislim ono. I zašto sam odlučio da snimam danas ono FIFA Mobile? Zato sam mi je se igrao malo FIFA Mobile i snimalo mi se, pa onda nisam znao šta hoću i onda sam možao oba dvoje da uratim. Tako da da. Mislim, ovo ti je pre nek... Ovo ti je više ko nek story time, a ne kako da i kako igram igriću. Vaj. Ja sada ono bukvalno nemam ništa da pričam, prosto ono malo je dosadilo, tako da da. Dosadilo mi je više da snimam, tako da ću možda napustiti YouTube. Prosto ću imati obaveze oko škole, treninga, putovanja. I svega nečeg. Moram ja da imam nekad slobodnog vremena za mene. Mislim, imam ja skoro pa stalno slobodnog vremena za mene, pošto ono... Drug mi je u začarku. I sve. To je to što se tiče ovog... Čekajte. To je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem. Pozdrav. Ajde ovo više prekinite.